Geen nieuwe die brennen. Net een bleed dat de toren kap in bleed dat in rem. Bleed dat helemaal nussen. De toren zo hapen kasheret. Helemaal nussen. Nussen je geen troon met zo'n ambulance naar winter. Me maak in chast dit en moeren met zo'n delbassat. Ja bleed dat ke je nona si chi chi ni werti me. Ча то цем нона мо. Са риди трасија ујт. И метре дјус. И метре дјус ка рид ујт и кту. Кјо шера е пачен дото? Е дута. Е дута ер ки мјутен кшу. И мјурим е ле пар. Е ле им рум. Е па дома ри маса. А си пар маса смура. Ја е кет ер. Ера дут и метре дјус уј брена. Брена. Дјита ко шерете бледус брена ну и дјита.